Pa dragi moji, da li iko od vas mogao pre 10, ne kažem 15 ili 20 godina pomisliti da ćemo jednog dana u relativno skoroj budućnosti upoređivati jednu Toyotu sa jednom Dacijom? U to davno doba ova priča bi delovala kao naučna fantastika, a danas imamo, mogu slovno kažem, puno pravo da uporedimo, uslovno rečeno, dva najnovija modela ove dve marke. Za Toyotu ne moram mnogo da vam pričam, jedan od najvećih svetskih proizvođača. Dacia, bar kako kažu, brend u najvećem usponu u Srbiji i takođe jedan od brendova koji beleži najveći uspon prodaje u Evropi. Danas ćemo porediti redizajniranu Toyota Corolla Cross sa 1,8 litarskim motorom u hibridnoj verziji i Dacia Bigster, koja nam je nedavno stigla kao potpuni novitet na tržište sa vrlo sličnim tehničkim setupom, takođe sa 1,8 litarskim atmosferskim benzincem u hibridnoj opciji. Za razliku od Toyota Corolla Cross, koje raspolažu u nekom sistemskom merenju sa 140 konjskih snaga, Dacia je u pogledu motorizacije bila nešto izdašnija i u njenom sistemu snaga, uključujući benzinski i električni motor, imamo ukupno 155 konjskih snaga. U tom hibridnom sistemu jedan i drugi pružaju dobre performanse i jedan i drugi su ekonomični. Najveća razlika između ova dva agregata je zapravo u menjaču koji sve to sjedinjuje sa pogonskim sistemom. Toyota ima najnoviji eCVT automatski menjač, koji sad više nema one kaiševe, već ima planetarne zupčanike, bar kako kažu, to bi trebalo da produži vek trajanja ovog menjača do beskonačnosti takođe, dok je Dacia za Bigster u ovoj hibridnoj priči pozajmila potpuno tehnologiju od Renaulta i opredelila se za takozvani automatski četvorostepeni dog menjač, koji uz pomoć dva elektromotora i zupčanika glumi zapravo na neki način sportski automatski menjač. I odmah da vam kažem, tu se i najviše u praksi vidi razlika između ova dva modela, budući da ti menjači sasvim drugačije reaguju na najviši obrtni moment. Kod Toyota, ukoliko se vozimo niskim obrtima, ukoliko se vozimo u gradskoj zoni, taj menjač će raditi savršeno, neće podizati veliki broj obrtaja, neće se podizati buka u kabini, ali istovremeno i nećemo imati bog zna kakvu autonomiju na samo električni pogon. Kod Dacia Bigster je stvar je sasvim obrnuta. Imamo motor koji zaista menja brzine, imamo motor koji zaista menja brzine, to čak malo i osetimo, vozači vole kad osete da se nešto u motoru dešava, da nije jednostavno sve robotizovano. I ono što je najvažnije, zahvaljujući inteligentnom odabiru stepena prenosa, došli smo do toga da je Dacia Bigster daleko tiši automobil u svim režimima, od onog naravno kada se krećemo manjim brzinama i po gradu. Tu Dacia Bigster najveći deo puta pređe ukoliko je puna baterija isključivo na električnu energiju, dok Toyota Corolla Cross ova sa 1,8 litarskim hibridnim sistemom apsolutno ne može da pređe na električnu energiju više od par stotina metara. Odmah iza toga se startuje benzinski motor koji se čuje i tu je neka razlika baš što se tiče onom zvučnom ambijentu između ova dva modela kada se krećemo u gradskoj zoni i pri niskim brzinama. Ukoliko se nalazimo na autoputu i pri većim brzinama, jedan i drugi će malo da daju sebi oduška, da puste glasa kada smo pri ubrzanju. Toyota to čini na jedan kontinualan način, upravo tako kakav je i menjač. Jednostavno, ta buka u kabini se podiže i podiže i podiže. Iako je kabina sad kod Toyota Corolla Cross u ovoj novoj generaciji izuzetno dobro izolovana, mora se reći da je buka dominantna ukoliko se vozimo malo brže na autoputu. Kod Dacia Bigster tu negde do 120 km/h sve je zaista tiho i mogu da kažem najveća razlika, bar što se tiče osjećaja u toku vožnje, upravo tišina koju nudi Dacia Bigster za razliku od Toyota Corolla Cross. Kada već pričamo o motorima i o dinamici vožnje, odmah da kažem da je Toyota Corolla Cross dinamičniji automobil, da se bolje ponaša u krivini, da je direktniji, da je nekako poslušnija na vozačke komande od Dacia Bigster koji zna u krivini prilično da se zaljulja, nije baš previše precizan na upravljaču, ali je zato savršeno udoban baš što se tiče ogibljenja, kao i Toyota Corolla Cross, sa tom razlikom što Dacia ima veća sedišta, ali ne znači da su udobnije.
Toyotina sedišta su za nijansu udobnija, ali su uža i manja, tako da za osobe sitnije rastom Toyotina sedišta će biti daleko udobnija, naročito na dužim putevima, dok je Dacia Bigster nekako formulisana, ta sedišta su onako glomazna, velika, ali nisu, bog zna koliko, dobra za jako daleke i dugačke puteve. Dakle, nekako do sada u svemu što sam rekao, rezultat je manje više nerešen. Tu gde je Dacia odnela pobedu u onom vozačkom osjećaju tišine kada se vozimo u automobilu, za razliku od Toyote. Toyota je opet, prilično bolja što se tiče same udobnosti, ogibljenja i onog dobrog kompromisa, jednog udobnog automobila koji ima odličnu dinamiku vožnje kroz krivinu i odličnu dinamiku vožnje na kraju krajeva prilikom veće brzina kada se krećemo na autoputevima. Dacia Bigster do 100 ubrzava za 9,7 sekundi, Toyota Corolla Cross za 10 sekundi, dakle to možemo kažemo da je nerešeno. Ono čemu možemo da diskutujemo, to je sama namena automobila i jedna i drugi pripadaju SUV kategoriji, dakle kategoriji takozvanih terenaca, sa tom razlikom što je Dacia nešto veći automobil. Dacia je dugačka 4,57 cm, dok je Toyota Corolla Cross dugačka 4,46 cm. A zapravo možda i najveća razlika kod ovih automobila je upravo njihova namena. Jedni i drugi su SUV modeli, dakle terenci, sa tim što Dacia Bigster ima odstojanje od tla 22 cm, dok je kod Toyota Corolla Cross to odstojanje oko 16 cm i opet se vraćamo na onu priču da je Dacia Bigster jedan radni, terenski, muževan automobil, dok je Toyota Corolla Cross jedan pravi urbani SUV. Sad, ko šta voli, neka izvoli. A cela ta priča se tu negde rimuje i sa komforom zadnje klupe. U Dacia Bigster ima više prostora, jednostavno veći automobil za 10 cm, ima veći međuosojinski razmak za neki 5-6 cm, samim tim ima i više prostora na zadnjoj klupi, ima nešto veći prtljažnik koji, pa ne znam, sve zavisi ko je merio, neki kažu ima 540 do 700 litara zapremine, dok je kod Toyota Corolla Cross taj prostor na zadnjoj klupi malo manji ukoliko se putnici na prednjem sedištima ne povuku malo napred, i Toyota Corolla Cross ima, bar kako kažu, 473 litre zapremine prtljažnika, što je, ajde budimo iskreni, kod jednog i kod drugog sasvim dovoljno za pravu porodičnu pa i poslovnu upotrebu. A možda najveća razlika između ova dva automobila je u zapremini rezervoara, što nije tako naivno danas. Dacia ima rezervoar od 50 litara i videli ste već da je ovaj hibridni sistem na našem onom testu od Beograda do Tivta i nazad uspeo da prevali preko 1100 km sa samo jednim punjenjem goriva. Kod Toyota Corolla Cross nema šanse da uradite, zato što je rezervoar zapremine 36 litara i zato što Toyota Corolla Cross u proseku nešto više troši goriva nego Dacia Bigster. Rekao bih možda negde i celu jednu litru na 100 pređenih kilometara, iz prostog razloga što Dacia Bigster ima bolji električni sistem u gradu i uopšte u svim kretanjima. Kreće se, bez obzira što je standardni hibrid, jako mnogo kilometara samo na električnu energiju. Ima, rekli bi, korektnu bateriju od 1,4 kWh koja sasvim lepo podržava ovaj automobil da bude tih, da bude dinamičan, zato što elektromotor pomaže prilikom ubrzanja, i ono što je takođe važno, da bude ekonomičan. Kod Toyota Corolla Cross stvar je malo drugačija, nedefinisan je kapacitet baterije, dakle ne znam sa koliko struje raspolažemo, i ta električna energija u Toyota Corolla Cross koristi se samo za pokretanje hibridnog sistema. Kako sam malo čas rekao, nema autonomne električne vožnje, a samim tim, iako hibridni sistem ne troši mnogo, on je ipak sa 5 do 5,5 litara benzina potrošnje na 100 pređenih kilometara nešto žedniji nego što je to Dacia Bigster, koja troši tu negdje između 4,2 i 5,2 litre goriva na 100 pređenih kilometara u zavisnosti od uslova i tempa vožnje. I sad na kraju možda da podvučemo ono refu, pa malo smo, ajde da kažem, u nedoumici. Videli ste, Toyota Corolla Cross nudi moderniji stil, namenjen je kupcima koji prate trendove. Dacia Bigster je onako, rekao sam već, muževna, jedan jak automobil. Što se spoljašnjosti tiče, tu može samo da odluči afinitet kupca. Što se tiče ostalih detalja takođe, koliko želite radni, dobar automobil koji će se dati možda i u vašoj kompaniji da voze vaši saradnici, zaposleni, da idu na teren,
da rade sa njim posao i da ga koristite u privatne potrebe, onda je to zaista dobar izbor za svakoga. U tehničkom smislu jedan i drugi su moderni, Dacia Bigster je nešto malo manji potrošač, nešto je komfornija i sve u svemu, ajde, ja bih mogao da kažem da je nerešen rezultat. Ne možemo reći da je nikako Dacia bolje automobil od Toyote, to je bilo stvarno previše, ali da se Dacia Bigster približila Toyota i Corolla Cross je apsolutno tačno. Naravno, celu priču između ova dva automobila treba staviti u kontekst cene. Što se cene tiče, u Toyoti su se potrudili da ovaj bazni hibridni model Toyota Corolla Cross spuste na konkurentnu cenu od 33.490 eura. U sličnom paketu opreme Dacia Bigster košta nešto malo manje, 32.900 eura. Dakle, cena u principu neće presuditi koji ćete automobil kupiti, već ono zašto vam je taj automobil potreban.